Kolega? Kolega, probojite se, molim vas. Da, recite. Jedno pitanje. Možete pogledati u nebo i da mi kažete šta vidite? Ovako, sa aspekta astronomije mogao bih da zaključim da ovde ima više milijardi zvezda. Kao meteorolog, kao filozof mogu zaključiti da smo mi izuzetno mala mikroskopska bića u ovom... Budalo! Ukrali nam šator! A, moj zeleni šator! Dođi, Marko! Ajde, ide! Idemo, pozivi se. Akcija! Pitaj mog terapeuta. Misliš da neko pada na te fore? Ne znam da li padaju, ali... Obaram ljude s nogu. Znači, dogovoreno. A sad svako na svoj posao. Čekaj, šta je dogovoreno? Tek smo došli ovdje i ti si rekao znači dogovoreno, sad svako na svoj posao. A šta mi radimo uopšte ovdje? Čekaj, šta je dogovoreno? Samo smo došli ovdje i ti si rekao znači dogovoreno, sad svako na svoj posao. Da, šta pa mi radimo uopšte ovdje? Ne možeš da mi daš odgovor? Ne mogu da čekam noć. Idem odah. No. Gde smo? U pomoć! U pomoć! Ajde da vičamo zajedno, možda će nas neko čuti. Ajde, zajedno! Zajedno! Gde smo? Čuo sam. Ajde, prvo. Ništa, ponovo. Ajde, može. Sad. Baci oružje! Rade! A što si mu upao? Što si mu upao? Živ si! Da Šta? Šta? Da znaš da mi je bila čast. Ti kao da trenaš pljuvanje u dalje. Čestitam, agenti, ali da li ste vidjeli izveštaj što je stigo iz Interpola? Pa me snimaš? Da. Znači ja sam... Biće sve u redu. Samo... Biće sve u redu, samo... Ti mene našao da što ja se pravo, a... Ne! Ukaću te, konačno si došao. Je. I evo kako teku pripreme za snimanje filma.
Mnogo je teško i naporno. Čupi. Ali imam osjećaj da će ovaj film da donese novac preko Požega. Meni Duplo više nego prošli. Ja ću kupiti kuću. Simbolično. Ja ću stan u kući. A on će pozorišnu kuću. Dragana Bjelogrlića ću da kupim. Ja ću si magiju živog, mrtvog ne. Piša, ja te volim. Ti baviš ona? Ljubiš. Si viš? Čekaj. Nemoj da vineš samo tebe krzno. I da ne lažeš na ovaj kondom i tako to. Ma stavi to, pod glavu. Ma. Jao, deću, lezim u govna. A postanti možda te oplodi neko da prođeš na travi. Ko zna šta je tu padalo sve. I evo šta, Pištolj. kolegi glumci kroz šta prolaze, koju torturu. Mrvački zahvat.